Čekaj da vam ja dignem rep. Ajde, digne rep, gore. Evo. A i topla je? E, topla je, topla je. Jel ovo buka ili žensko? Žensko. Dobre, dobro, žensko, dobro, ako je žensko, onda je ovo. Sve sam mislija da smo uvali mušku. Muški se... Jel ovo divljak? Ukrasna, kako? Van tamo ukrasna, kako? Je, japanska. Kako? Gledaj što je slatki. Miša, je? Koliko ste vi uzeli, gospodine? Tri. Ove dvije. Ove dvije, jedna. A, lipe su, lipe su. Lipe su i ove šarene, jesu malo bacano crno na mačkom. Ali... Koliko koštaju? 100 kuna. 100 kuna jedna, je? Da. Jeste šta prodali? Jesam dvi. Dvi? Da. E, pa super. Ne, nije, nije. Natali. Je, prekrasne. Sara. Prekrasne. Vidi stari keškiro, već se mogu. Ne, ja, nije, već ide hranu, ono. E, to muško je žensko. Evo, samo malo. Muško je. Muško je. 350 onda. Ha, vidi kako se spustati jedna. Pošto je. Eto, 350 kuna, nosi ga. Dajmo ga jednom punti u blizu. Možu. Šta je ovo, golub? Golub, da, pismenoše. Jel mu šta možu unositi? Mogu li nositi nešto od pokla? Kako? Pokila, mogu li nositi pokila? Ne može. Koliko najviše? Pa jedno 300 grama. 300 grama. Lipe, kako ovo ima? Šta ovo ima? E, tako mu tako više ovo isto radi. Aha. Tako digne paun. Kao paun gore na reji. Koliko koštaju ovi? 120 kuna taj par. Oba dva? Da, to je muško i žensko. Da, da. A šta, šta će? Evo sad sam prodao jednima, evo vidiš šta, tu su unutra. Da, da. Lijepe su, a jedino to, šta, ne znam šta će s njima. A jedne. Neće ih milki. Da. Čekaj, znam ja dignem rep. Ajde, digne rep, gore. Gore rep digni. Neće. Neće da diže rep, sad kada ga se snima. Ba, srami se, eh? Srami se kada ga se snima. Izvolite, eh? Gledaj ovo. Zavke za pisice. Patka 50 kuna. Nije skupa velika. Da, dobro. Ali ste ovdje uvijek u tom povuče gotovo. Golubovi uvijek. Je li ledeno prije? Je, ledeno, došlo. Je. Šta je ovo? Koja je ovo kokoš? Grčka. Grčka kokoš. Evo, evo, jedna, ozbiljno. Bo, dobro jutro, evo. Sokovačke, bože. Evo, sokovačke. Šta je to, je? Šta je to? Ovo je bantama, ukrasna. O, bantama ukrasna. Je, japanska. Koliko košta? Ovo ti je pa 100 kuna. E, pa nije skupo. A šta radi, čime se bavi, kako bi rekao, koja je zanimacija? Ne, ovo je snima tjeba. Ne, snima, ne, ne, gotovo tjeba. Ukrasa kokoška, to je za ukrasu. Je, je, lipa, i prvi put je vidim. Hvala ti. One su još mlade. A šta je ovo, isto ukrasna kokoška? Je ovako lika, ne, ne. Još ste se malo udebljati i to je to. Na YouTube, da izjel. A?
Aj, recite nešto za YouTube. Ovo su kokoši. Njemačka gaćasta, njemačka gaćasta patuljasta kokoš. Feder Furcigen. Mirna. Mirna povučena, jel daje mirna jaja? Mirna povučena, već nese do jedno 15 jaja, razleže se. Dnevno. To dnevno. Da, ne dnevno, nego u mjesec dana. Da nije dnevno 15, pa ovo je, daj da je malo pomilki. Ajde, dobro, može. Sad ćemo malo pomilkit kokoš koja snese 15 jaja dnevno. Evo ga se. I piva to si dva jaja svaki dan. I piva svaki dan dva jaja. Evo. A i topla je? E, topla je, topla je. Jel ovo buško ili žensko? Žensko. Dobre, dobro, žensko, dobro, ako je žensko, onda je dobro. Već sam mislija da mi uvali buško. Mi muški se hladimo. Već sam mislija da mi uvali buško. Dobro, kad je žensko, dobro. Je li dobra? Je, hvala ti meštvo. Molim, Bog. Bog, Bog. Brio, šta je ovo, kokoš? Obično. Nesilice. A, nesilice. Na, meni su, meni, mojima je otpala ova, kako bi rekao, otpala im je, šta to znači? Ne znate li? Ja, to samo stoji onako. Da, koliko košta nesilice? A. Koliko košta? 50 kuna. 50 kuna jedna. Hvala. Šta je jedna pump krepala? Pogušilica, predopraviće je unutra tovareno, bilo pogušilica. Da, da, dvi su ti krepale. A? Dvi su ti krepale. Da, a jevi ga. Dogodi se, šta će? Da. 30 kuna. Velike su ove prije, a? Ove su mlade, one bi još im narasle. Koliko, koliko imaju kila? Pa ima svaka oko 4 kila, jel? Odakle ste vi? A mi smo od Zaprešića. Zaprešić, pa jel vam se isplati doći ovdje i prodava? Pa djete, volimo se da preživjeti. Da, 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 koji svako, koji svako? Da, normalno, pa i vi sa, sa svojim... Je, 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 koji ja slovan sam, jel me gledate vi? Ja sam televizija, samo F. Hvala vam lijepo. Meštre, nešto malo snima, mogli snimiti. Lipi su. Koliko mogu, ovaj, ovaj mali mora do 30 kila ovaj, samo nositi. Ona. A, ovaj je premal. Moraš se skoskati. Da, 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 da
Je li ovo divlja patka? Ne, indijska patka. A indijska? Kačica, ali ima frizuru. Ima da kvrlića mali. Koliko mali? Nije to. Ali je čudo od posla. Ej, to mu. Ne, ga pol kupiš. Šta je ovo, trnjak? Školski opad. Mišan, jel? Ma ne, ti sam. Koliko košta? 1200. Briga nema ni jedna. I tako nas popiš. Mali mi ubaciva u laptop. To je japanska. Ne znam. Koji uče, denek baba iz Zagreba? Koji uče? Skro žuta da je. Hoćeš? Zato što je ovo patka ne može. Ja bi napravio zivu. Evo, gost, pretežak sam za, je li ovo magarac ili što je ovo? Konj, ne može više, koliko, ne može 80 kilo. 30 maksimum. Baš je velik. Koliko ima hili prije? Pa ne znam koliko ima, samo teško, nisam ja vagao. On ima kod 3 kilo, 4 kilo. Ovo je ko... Lip je, je li ovo za isti ili za... Ne, no, za isti, može isti, može upođi da zaš bez rana. Lipi su. Koliko košta ovaj veliki? 150 kuna. A ovaj mali? Isto 150. A onaj tamo, tamo nisu vaše. Isto 150. Ko je goće, zira. Da budi donji da ću vam telefon, da ću vam telefon, da ću vam telefon, da ću vam telefon, da ću vam telefon. Ma nema, ona se, ona je pitoma i sve, nema to. To mali hrvatski čar. Kako? Kuja, kako? Kako to ustaš je? Pa uzmeš je, brate, ovako je, moraš. Utat će im, pa ne, imaš taj, pa utat će taj. Da. Je li za vjenčanje i to? Da. Koliko košta? Jesi ovo si iznajmljio ili prodaje? Prodaje. Koliko košta komad? 120 kuna par. Momak i cura, je? Da. Da.
I ja se onda vraćaju oni, kako bi reka, ne? Ha, neću se on vratiti. Kako to su stariji, to morao bi godinu dana zatvoriti da mlade izleže. I onda, eh? I onda je ga pustiti. Evo ga, gotov je. Da, gospodine. Koliko košta? 200 kuna, mora li za 100? Mora li za 100? A šta? Može me tužiti ovi za zaštitu životinja? A je, ako je pravo, je. Koliko ste kupili ovi? 6. Nemaš metra. 8. 6 puta 6, 36. Pa, do pol jedan, jedan, ajde. Odlično, ako bude moć auto. I ovo me jako dobro ta domaća pasu, čisto jako dobro. Gospodje, su ovo vaše kokoši? Jesu. Samo je gledati tako, kada ćete me... Gledat ćete me poisti. Ja sam se pripao. Pa jedemo mi još ljudima. Jeste šta prodali? Sve. Sve? Evo, još 14 koga. E, pa jeste zadovoljni onda, je? Hvala vam lijepo. Dođi, pesak. Dođi. Čisti pesak. A vaš je to, eh? Dođi. Jel vas sluša? Sve, eh? Gdje idemo? Na kog to snimaš? Za internet. O, bez ajbancije. Davin, ovo velike, ogromne. Koliko košta? Ovo je veći. Šta? Koliko košta? 2000. Jel ima papire? Nema. Koliko će to narasti? Šta je to? Ovaj će biti malo manji, možda je ovako, ovaj će biti malo veći od toga. Stvarno je lip, jebote, ko lavi. A šta smo to sušili? Kako smo uzimali u Gospiću, jedna je tako je čovjek izrza im. Mislim, tako je, mogu se, ali bolje je da se omaknu, jer kada budu, ne znam, kangali. Narasli, onda... Kangal. Onda se budu inficirati, tako nešto bude sušiti. Vamo di su koka.